Danas idemo do Ade da se kupamo. Ekipa je završila sa poslom. Sad ćemo da vidimo ko hoće da ide. Se odmorili malo? Znači, gdje neko da se kupa? Ljalji, Uka? Idi besim, otiši po šorci. Pa ja ga malo prepitao, rekao da ide da radi. Ne bi, otiši po šorci. Otiši da uzimo šorci mojice. Otiši za mene da uzme šorci, pošto ne. A šta treba šorci? Tako ću uzeti u vodu. Čisto. Pamučan je mi da taj uzeti u vodu. Pa ja mislim da mu je to malo. Malo je. I pamučan je taj. Natopi se vodom, ne može da gledaš ti ništa. Pa možemo da navratimo uspod od tvoje gajbe da uzmeš šorci. Šta je problem? Preko Vuka i da cepimo dalje. Ili si zvao neku devojku tvoju? Nisam nikom zvao. Šta ima da zoveš? Trebao si da zoveš. Ti si danas vodič. Kako si vodio bave, tako ćeš i nas danas da vodiš. Da vidimo gde si bio, šta si radio. I naravno vodimo i Baneta. Gde je Bane? A ne smo da snimaš na nubi se. A hoće da vodiš Baneta, Bela, da bude sama kući. Nije fair, bro. Ali mora povoda za Baneta da ponesem. Što, da ne ujede nekoga? Ne bre, tutne, pobegne. Onda nećemo da ga vodimo. Pobegne nekoga. Onda trčimo ko Baneta, bro. E, Belu kad bi pomeo, brate. Još mala. Gile, šorc, peškir. Ima sve. Sve ima, a? Frasta. Sve. Da, ja. Ko je spremao? Bolji su prijašnji sam ja, brate, divio, gledaj. Gledaj, brate. To je moj Uljka. Uka. Uka, brat. Šta ima na kupanje? Neću, hvala, pa ja svaki dan idem nadu. Svaki dan. Ja nisam bio, 10 godina nisam bio. Jel jeba, reci mi ti jebote, što baciš čoveka stvari jebote. Baš gledam sad ujutru. Sve nove stvari baciš. To je bilo pre mjesec dana. Ma nema veze jebote. Daš mu, ti mu daš 2 sata jebote i pokupio sve i sve u kantu i napunio jebote. Patike nove, majice nove. Pa 15 dana mu pričam. Pa dobra, ako je 15 dana, to je dobro. Pa dobra, to je naš. Ali kasniš mnogo, ja rekao, preplatio si se. Na naš brat jebote. Gledaš klipove unapred, ti kasniš, ti gledaš. Pa ja kasnim, volim, a zato ovi pričaju svi, ovaj mi priča, ja ne gledam ja vas. Pa tamo, šta radiš? Znači, idete na kupanje, a? Ajde s nama na kupanje. Neću, pa ja svaki dan idem na tamo. Pa nisi s nama išao. I navratite tamo ne, u jezeru, tamo u kafanu, samo ti kaže, ja sam kafaš zala, da vidiš kako će da jede da pijete. Gore na spratu. A ne, mi danas samo pijemo, nećemo da jedemo. Pa dobro, da ste ne davio neko, neću. Ja znaju da pa plivam, prvo ja ne znam da plivam. Besim slabo pliva. Ma dobro, besim, nema obaveze. On ide. Kako nema obaveze, čovjek treba da radi privatno, odložio da bi išao se kupa. Ko je kupanje, on kupa svaki dan kući. Ima bazen, ima kući bazen. A ima, dobro, nema obaveze. Ništa, vidimo, idemo mi da uzmemo piće. Pozdrav. Pa da lagano palimo. Raširio se Uka, raširio se ovim. Ja i on smo se skupili naj... Pazi Uka na ruku. Ali vratio skače ko jaran. Skače ko jaran. Ovo su jako moći. Koje godište? Koje godište? Koje godište? Koje godište? 70. kad sam je rođen. Ej, da može još da ga jaše. To su mašine. Jake, da. Daj gume, dole. Može da uzeti osu mašinu. Za drva što je dobro. E, daj. Eto treba meni za drva. Napuniš jednom, bratića. Ti umeš da voziš dajce. Šte? Da, ovo ti dajce. Vozi me, samo avion što ne umu, sve živi. Gužva u gradu već je do pola sata puta, novi ode se raspravljaju da se neko kiselio. Raskiselio se, brate, majki mi. Šta znači raskiselio se? Zato od znoja, brate, već počeo da basti.
To je ukiselija, raskiselija. Ukiselija, raskiselija grubi. Ovo je isto. Nastavim da se sklapa ukiselija. A u, brate, a u. I ovo. A pomiriši sebe prvo, pa meni. Šta, ja i tebe. Novu majicu sad sam rekao. Šta mi kažeš? Šta mi kažeš? Šta mi kažeš? Ja imam 200 kina ko ti, pa da se da ubiješ miris, a? Ja sam prvo... On parpem ovako. Ja ne znam od ko smrdi, a mene su ubili ovdje. Pa, brate. Od 1 do 10, koliko kidaju? 9 plus. Mnogo, brate, majke mi, znači katastrofa. Znači, čim se doseća i Žokarova muda, to je... Ovo je igra. Kaj ladovina? Normalno. Evo, sad je malo počeo sada, već ide brže. Da li zbog semafora ili neče drugog, ne znam šta je. Evo, braću, stigli smo, jedva smo stigli, gužba u grad, samo da vidim jednu babu. E, tu babu bab ostaje za pirke. Pirke, pirke će. Evo, sad ćemo da se bučkamo. Imamo piće, imamo sve. Pa ćemo ovdje da je ladovina, a? Da, da. Pa da, ovdje ćemo stati. Pa ovdje je bomba, ladovina da. I sve. Pa, jak se da, brać. A tamo je veća gužba, da? S one strane. Ali ne možeš tamo da snimiš, nemaš ništa, čuje se muzika. Evo ovdje u ladovinu. Pa da, brate. Možemo i ovdje ovako. Ne bre, ladovina. Uko! Evo ovdje. Evo ovdje, bra. Ko struje, brate. Evo ovdje možda, tu. Ko struje. Ladovina ovdje, bre, brato. Stigli smo iz prisnide. Kaže mi nama, trebao sam lorire da ponesem. Ama sad si se setio. Dobro. A nije ladna toliko, majte. Ovo ga jedva sam ga stigno na vodu da sakupam. O, čista je voda, brate. Ajde, besi me, nije laka. U kako lepo je. Jebote. Gile, ne, mene, ovdje je dubino, vidiš. Znam. Njemu dolaziš. Ne, ovamo još, još dublje. Op, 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 op. Ja ti kažem u kad ubuku. O, kako lepo ubuku. No? Lepo, lepo, lepo. Ajde, ajde. Gdje su me samo privati, nemoj dolaziti. Duboko. Samo privati. Bilo, neću umarati. Neću umarati. Baš je čista voda. Baš je čista voda. Oba je čista. E, pa do, nema. Kupača. Isplatilo se što smo putovali sat i 15-20 minuta. Da, da, isplati se. Isplati se. Besin nam je malo ovaj bio nervozan. Ali vidim da Besin uživa sad. Jelina. Dođi, Črnac! Telefono čista voda. A vidiš kako lepa voda? Gile! Tamo sve crno, brate. Ajde! A šta su De. Došli ovi da? Viš ka... Vidio. Ajde, more, ovo nema meni voda problem. Da piju, dođi ovamo. Bušnici. A nemaš kondicije, nemaš snage? Ne, zato što pušiš mnogo. Pušim, brate. Sad idem do pola, nema šanse da ti se vratim. Ajmo da popivam, ovdje tamo i da se vratim. Nema šanse, ej, gusim se, brate. Nemoj, molim te. Ja dobro, verujem ti da možeš, ali nemoj. Idem ja ovamo. Ti si sve. Ti si dovodio jednu babu i drugu babu i treću babu. I s babom si preplivavo isto. Samo se plašam da inače sad biti. Ajde. Ima, ima bre dole. I tamo kad smo bili, se vidio kako mi je hvatio još dobro. Da sam ponovo pojese pa da vam dam. Stavite po pojas pa plivajte. Samo da imam jedan čelog. Ovdje nema ove pedoline, a? Ima šenoć tamo. Nima pre.
Tamo je ide 2 km, brate. Ona kućica je. Moje, ne idem igdje. Gde je kućica? E, ona kućica. Tamo. Skroz tamo? Ovdje da si meni. Idi, bre, daleko, brate. Jede, prsko. Da uzmemo, brate, evo, ja ću dodati mi se tripo malo. Da idemo od kraja do kraja, brate. Pedalinom? Da, brate. Je, a bilo je majna. Dobro, uzemo što. Bilo je majna voda. Ajde, uzet ću, ja ću da vam isu. Samo je majna. Znači, ja ću. Ali ne možemo svi. Ovdje smo bili, ja je pao. Uzemo dve, tri pedaline. Znači, ne, ću uzem šest. Dobre, i nije ladna majna. Dve pedaline po petoro godine. Alo, gledaj, ako je sad vremena, pola sata, ja, on, ti, nas troje još uka, posle ovih. I menjamo se, razumeš? Zašto, čega, možemo svi u vodu. Gde, bre, pedalinu. A. Nemamo svi po 1000 dinara, šta? Evo, ovdje već, odavde je duboko. Duboko, duboko. E, odavde već gotovo. Pa moram jedan po papuću. I na tri. I gdje će me papuću? Ova druga mi sam pao. Čaj. Ja ću, srati me. Nazad. Jedan. Bežilo. Dva. Tri. Moram po papuću. Daj to da ti držim. Ajde, loš mi, rekao si da si klivo. Znači je druga papuća, je da bude duboko, je. Ne, ne, još je. Prepo je od ode po papuću. Pa oni kum. Vamo, vamo. Sam je duboko. Oni sve kum. Možda. Ove, kako se pripravljaju na Dunavu, ba? Ajde, ajde. Ovako! Ajmo, kive, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. U Dunavu, vamo. Pirke, pirke je tamo. Pirke je tamo. Pirke. Ajde, ajde. Te, mogu vam reći da je toplo. Gde ti toplo? Svaka čast. Možda s obzirom da pušim pritisak. Dobro. Kako, kako? Kako se kuva? Ajde, ajde da vidim. Kako što se snaši? Ajde, idem na dobro. Ja priznajem da ne znam. Ali ovaj je rekao da je pribao na Dunav. Ja sam mršao. Nije, to nije razlog. I nisam imao pritisak. To su vruća voda vama, sine. Gile! Si dolazio Gile ovdje se kupaš? Ne. Gile! Da vozim bicikl, bajk. Gile! Da juri neki Gile. A jesi navato nešto? Vidi Gile. Neboj ovamo, neboj bježi tamo. I znam da plivaš Gile. Ja znam. Ni ja ne znam, ali malo. Ne naučim. Ba ne, nisam kao Miroš kaže da zna, ali brate, vidi, jeste videli kako? Up, dva. I kaže, da, je to izgubi. Moja taktika. Moje taktika. Vidi na dole, duži na gore. Kako taktika? Ne treba papuću, ne treba papuću vodi. Ne znam, meni trebaju. I za noge, i za ruke, tako? Ne mogu da biti. Gde si ove? Idemo. Uh, tako je. Ok. Ti može da bude ovdje cijel dan. Ovo je černo zvrno. Ovo ti kaže da zna da spima, nego ovaj to ne zna. Ja ne znam. Šta mi kaže? Jesi video kako pođe? Ajde. Ja vidi, on hota, brate. Vidi. Ne plašim se. Evo, vidi kako jedim lepo. To je mi ne. To je to. Aj sad sam, pokušaj. Ma možem sam. Odvoji malo. Malo previše sam. Ava, treba mu vremena izgleda. Ne treba. Dva puta gotovo. Ajde da vidimo da su. Počnemo u pedalinu, nećemo. Ne znam, Besim je htio da ode po pedalino, na kraju nije ni otišao, ne znam gde je otišao. Po Friskavici. Znaš kako ću me? Što da je? Ko najđe vozić, najbrže tako, ja ću vozić to. Koliko puta si Juka dolazi od? On je u godinu mnogo puta. Onaj brat od Suzana, non sam dođe po meni u zima. Jesi pio ovde, jesi jeo? Jesu. I kakva je pljeskavica? Pa, ja sam jeo tamo, dobro. 480 dinara ti je od 150 grama. Punjenija pljeskavica je 700. 700 dinara punjena? Da. A koji si ti jeo, punjenu ili ovo malo? Ne, obično sam uzeo 480 dinara. Jesi najao nje? Gledao se najao sam nje. Znači ništa bez pola kile. Limonadu sam uzeo i to bi koštao 800 dinara. Onda nije jeftina, brat. No, kak' je jeftina? Pa dobro, ja nisam platio onaj brat od Suzane. Što onda nisi uzeo punjenu?
A? Pokaži moj divan, ovdje je bilo dosta mija, kad sam čuo scenu 480 dinara. Kažem 100% je ono ovako. Kada ono 150 gram, ono, burger. Ko burgera. Ne smije da pliva do tamo i da se vratim. Ne znam, ne znam. Ajme še je ošlo. A dokle? Priznaj, normalno, priznaj kao ja. Ne znam. Do ovog ovdje da je obeleženo. Ja znam, nego... Ajmo, Loš, ajde, ajmo jedan put. Miloš ne voli da gubi, bit će nervozan ako izgubi. Ajmo, Loš. Jedino ako će da ga pustiš, hoće da pliva. Ajde, pokaži, idemo do belih i vratimo se. Ajde, Luka. Ajde, Ile. Ajde, idemo i da se vratimo. Ajde. Pusti mi na miješ dobro da ima. Bude, ne plažem se ja. Ne plažem se. Juj, da znam, dobro da plivam, Dani. Rešo bi. Njega drži bura. Mene tera do... Kako to? Kako te tera do... Ne znam. Ajmo gdje, ajmo vam. To je to. A vi Šuka, a? A loš mi? Drži ga bure, he. Drži ga bure. Drži ga bure. Ali odlično vode. Ajde, ajde. Bez veze. Ajde u pa, ajde u pa. Navijem za tebe u pa. Navijem za tebe u pa. Pravdu, ne se zazaš kudu. Gile, fiks, a? Zve si gara, bre. Gile, poče da se sunča. Hladno tamo u ladovini, brate. Ovde, ovde, ovde boli. Ama! Ovde mi tamo, ladovina. Me, ja sam se smrzao tamo, znaš. Ama! Voda je topla, ali... Cigare, ama! Kad izađeš, moraš na sunce. Hop! I ovde dobro, majte. Ovde, ovde boli, ovde dobro. Sunce. E, dajte jedno ladno pivo. Živjeli! Živjeli, živjeli. Čekaj. Ovo je led, led, led. Vrke, šta je to? Ne pijem, ja ne mogu. A, pijem ja sam, to je voda. Ne pijem voda, to kaži, voda, malo populeta. Koliko ti ne pijem? Evo šesti dan. Šesti dan? Da. Može mi sok? Sok pijem. Pa gdje ti je? Žoceno mi ga voz, e, sad će oko. I bolje, bolje što ne pijem, nemam kiselinu. I lepo se će, majke. Što neko sa mnom na vozići? A šta, si imao kiselinu? Ja. Morao sam da pijem sodu bikarbonu ili pepto sodu. A od čega? Od piva. Nije od cigare, ja. A je prike, ti doraziš stvarno ovdje. Gdje je ovaj mjesto? Na tvoj omiljeni mjesto. A? Tamo. Ti si tamo, tamo, a? Ne bisliška? Nije, prenu bisliška. Šta ima tamo? A blizu, a? Plavi sam. Šta ima tamo? Ima. Isto plaža, bako. A je to tvoj omiljeni mjesto? Babe. Ta, ne babe, tamo imaš... A ne je babe. Naleže u kolegnu sori. Ima se kapicu, sve. U polu, u živu. Nema babe. Ja ne gledam babe. Ja dođem sam da stavim slušalice, pustim muziku, pustim mozak na otak. A kad si dolazio sa Giletom? Ko Gilet? To je sa Banetom. Banet. Tamo smo bili. A smo se vozili vozići. Sedem na vozić i tamo sidi. 200 dinara. On legne na peški, da kupa se, legne na peški i uživa. Evo, ove posle biš despanje. Otišli se da kupio. Debeli jedan mršelec. Debeli mršelec. Debeli mršelec. Evo ga, meli ti besim. Debeli mršelec. Non stop su. Šta? Evo je zdanje star malo da... Da... Radimo nešto biti. Znači, renta bicikla. I koliko je? Ermo Romuli za Giš. U 4.54. Ne piše koliko, brate. Ali, rekao, sat vremena, 280. 2 sata, 350. I nisam pratio, kaže, prati kada... Pa hoćeš da voziš 2 sata ili sat? Ne, ja sam ovako krug da vidi gdje je on bio. A šta si dao pasu šta? Lična kada. Alo, ti se navišao da budiš, da je za spakovine, zombi i gotovi. Ne, oni imaju moji podatka. Pa dobar, evo biznis, brat. A kako ne živiš? Pa ti, znaš koliko... Ba, nisam e, stavi pivo dole, imaš, gledaj,
Koliko si plaćao? Ima opa. Koliko je sat vremena? Ali imate samo... Dva sata. Nisam ovo, vidim te čipare. Čipare si je tu, bro. Evo, vidimo, idem da vidim gdje su babe. E, stari. Ona mi rekao, ti si mi rekao negdje u klub. Nesi moj telefon, ne. Ne možeš tu da se zakačiš. Birke, sede na šepku, idete zajedno. Da, neka te vozi, pokaži mu gdje je. Ajde, sedi, sedi. Ajde, ajde. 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 Vidimo se, idemo u Burundi. Evo, može za ovu kras. Znaš zašto se za... Dođe ovo, e. Miloše, ajde. Čekaj malo se, pokresimo se u šestu. Evo da nije dubok, evo. Ma ide duboko, bože mi ovo, nego ja ne mogu naći ovo. Evo, a ovamo do ovamo ima 3 metra. Pa šta je? Evo ovdje ima 3 metra, e. Koliko ima? Ovdje iskače se. Ajde stavi nogu. Ne, ovdje. Nemoj njega u dupinu. Dođi ovdje, dođi. Ajde. A znaš da plivaš ti? Ajde, mislim. Dođi, ovo je čista voda. Ovamo skajte. Dođi ovdje. Nemoj tamo, duboko je. Nemoj tamo, vrati se ovdje. Nije tu duboko. Ovdje je duboko. Hajmo mi osjećati. Leži tamo, je. Ajde. Ajde, ajde, ja ću ali unese. Leži, ne znaš. Pa ne znaš. Ne znamo mi da gledaj. Pa ne znaš. Ajde, ajde sad, dođi u kao. Ajde. To nije bacanje uopšte, veruj. Ko će uku da baci? Kosti. Ajde, uku. Ajde. Ubaci nam. Miloš, ajde. Daj nogu, Miloše. Daj produke blizu. I na tri. 1, 2, 3. Jemoće se dali ovdje. Bravo, Miloš, bolje od ozbina bleja ovdje, brate. 1, 2. Gledaj. Miloš, aj izađi napolje, brate, sjebu se i vodu, brate.
Alo, Miloše. Jel ima nešto kafe na polu? Ne, ima, pa zato što... Usrao si vodu, to je. Da ne zna, bre, ne zna, bre, brate. Kako je lepo ovde, a? Tu se plašiš. Ne, ne. E, Uka. Eto, ti vi staj bacim. Ne, oni me tamo bacim. Ama, ajde ti se okreni, ama, vamo, ne moramo tamo. Hapa, hapa. Viš kako ne ide da... Ja mislim, Melit, kad bi ovako Uku treba da baci, kičo bi mu pukla. Ama, dođi, ajde. Ajde, ajde. E, si vidio mene, čekaj, čekaj. Sed! Ustav, ide u rike. Sidi kuz, ubi. Češ gore, Uka? Neću, neću, neću. Se umorio. Ajde, bro, si ne dođi. Ajde, bro. Vrdi mi se u glavu. Šta je bilo, Mišo? Pa da skoči, on ima nokte. Sjebom i mladi. Ko, pa gde ima, na nogama ili na rukama? Ima na nogama. To je predom. Šta da radim, nemam pojma. Ti mogu da gledam da se neče nokte. Ama što nisi seko nokte? Pogledaj. Nadežno povredio. Da, bre, vidi, nadežno povredio. Da vidi, brate, katastrofa. I vrak da dobijem to. Da dobijem. Pa šta radiš kad mi štipat malo? Pa je papjaki! Ama ise kopijama, žodan je... Aj ti, brate! Pa što ne sjećaš nokte, brate? Daj, pokaži dno. Pa nemoj. Za nogi, jel? Što mi si rekao, idem... Pa pokaži ti, ajde, ajde, ću tvoj da vidim. Evo ti moje, evo. Prokade, ajde. Evo ti vidim. I isto. Nije isto. Jer se ono napisao kad sam ti ja sekao. Au, koliko je dok ima. Pogledaj, mladeš ti mi s tebe. A nisam ja tu. Sebo si mi mladeš. Pa moram po letara, u bolnici. Evo, ne može ni da ulazi u vodu sad. A da. Ali stvarno da izjebo, nakon to... E on, ajde, ajde. To kondor je bo. Ne znam da putovne. Mator ima. Ko krokodil je, znaš? Ne, oni svoj kum su poklivali. Sa žikom jebulje, oni tola su zarigli. A možda preživi. Vikao sam u mladeć, kaže, hoće, od ovo kaže može da se umre. Hoće da umre, Miša. Ko to je? Da vidiš, zri mu krv. Kaže, od ovog može da se umre. Dobio, dobio. Probio te, probio te, Emin. Gde je mali, uđe, ušao je, sine. Nema zezanja s njime. Evo, iznervirao se, mora pivo da otvori. Mora gorivo da sipim. Ja sve na ustanovu. Moram da ti isperu. Da te preju isperu, jer ti je puklo na pola. Ovo je strašno. Moram da imam sad kod lekara, vidi. Krvar. Daj mi maramicu. Pa nemam. Jedno ću trafiti, imam da te kupim vlažno. Što vlažno je jebote alkohol. Besi me, Marije ko tigar, čo se ne zaskače, a što noktima gore, nego i dole, povredio mi mladeš. Reci mi, jel moram da idem kod lekara, pogledaj. Pa brate, treba brate. Ozmjeno ti kažem, treba, više, ti racepo na pola brate. Ma nokte bre, ne znam. Pitam Uku, ne znam šta da radim. Šta da radiš, brate, uzmi očistica neku krpu, nešto i... To će se vodom, daj da ti malo ispjerati. Ne radi se o vodi, bro. Ne radi se o vodi, to ne znam. Nemam se vodom ispjerati. Nemoj to ladno, bro. A nemam vruću, brate. Ima česno. Uka! Pogledaj ove mače. Volim na to si sve oko. On je ko mače, kad je što gore, nego dole. I dole nokti, on pogleda mi mladić. Mora ko lekao. Kuka mu na polovu. Kuka mu na polovu, jesi vidio? Mora ko lekara da ga ušiju. Šta da ušiju? Da, ne da ušiju, da mi staro to je dao. Evo mi ga vozi, ima ko lekao. Gde mi majice? Čemo se bući na muka opet? Ali što malo. Ebine! Idem, ono, eno Miloš čita na internetu.
šta može da dobije, koje su posledice. Daj da ti pišam, ej. Evo ga, doktor. Gledam bre, povreda mladeža. E, hoćeš da ti upišem malo tu? Evo, ima i ovo i ovo, to će. Jel čitaš na netu koje su posledice? I šta piše? Smrt. Liga Gila, Brno krug. Pasti, pasti, pasti. Može tumor, može sve. Ajde, hoćeš jednu kafu da popiješ, šta si? A, 100 dinara, nije skupo. Neću, ti ne piješ. Evo ti ovdje. Jeftini je pivo 120 dinara tubak. Hvala. A koje je kafa dorovaš? Ima se espresso, ima se domaće mi se ovdje, da se može espresso. Evo ripa! 120 dinara. Gide? Molim. Koliko treba da vozi? Pola sata, a? A? Veli ti, ja si za kafu jem. Radio krug, a? O, ceo, ruš. Kada treba da odnesem? Gledaj! Sad je... On se plaća po satu 54. Stavit ćemo 230 dinara. Još, još 34 minuta. Vraćaj. Pola sat. Taman ti toliko treba. Jesi bio ceo krug ili? Ceo krug. Ne, jedan krug. Majke, ceo krug. Za pola sata si ceo krug obrnuo. Ja sam već čak sam srikao tri puta tamo. Evo, i ima neki crnkinje tamo. Evo ide mi. Papo, crnkinje ti bi ostao tamo. Ne, ne, tamo ima. Ajde malo reći. Ima veze. Aro bre, ja znam ti nego. Prsko, mogu ja kruk. Ja ti dam pola para. Ajde, nema veze, ajde kruk. Zar da vozi? Nije kao kombi. E, sam... Mogu ja jedan. Ej, samo. Nije kombi. Ej, nije kombi. E, nije kao kombi. O povredu mladeža, noktom ili prijanjem ili slično. Dobro. Nemo ovo da paničite. Malo da tupalo. Medicinski alkohol 70%. Pritisnite vatu, gazu, da biste dezinfikovali krvarenje. Stavite flaster preko mladeža. Ako vam se pojavi pored mladeža nešto slično, blizu, odmah u bolnicu. Dobro se poseku iskreno. Hvala ti, Meli. Ovo je bre. U sred mladeža ti rasekao. Pa. E, izvoli, brat, a pivo je zmija. Hladno, boli te nokte. Stvarno, što ne sečeš nokte, brat? Sve, koliki su ti nokti, brat? A nisu ima klika donete. A i ukrani tebi nisu ništa bolje. Kao tigar, toli kore. Se vata na tebi. A ne skoči. Kao Baneta da se stavio na leđe pod kraj noktima da se kači da gribe, tako i on. A da sam stavio ti na glavu. Sad kukaš da te bole leđe. Ti njega pentraš i bacaš. Ja ne mogu da ispunim. Šta mogu da umreš? Možda umreš? A lepo mu je pod cepom mladeža. Ako mi se pojavi pored nešto mladeža, onda morat ćeš po dve gajbe piva da rokeš. Nije smešno. 70% alkohola, gaza... Pa daj bre, evo ja imam da izdje. Pa kod, slušaj, kod, te, kod tebe je 100% alkohola. Uka je u Kosovo to radio, vadio za mleko od smokve, namažeš. Pa joj, gde sam žive, te evo opet nizaš. Nije zeban. Ja sam sa žive. Gde sam i mara mi se, daj. I opet mi izaš, ne, isto, isto. Evo. Tri puta ljudi kažu pozdrav za ekipa, za Republiku. Zvatim neko piće, šta znači pozdrav? Ne, mora vazi, sikao sam, ne, pozdrav. Ti samo misliš o piće o... Piće u parama u pjeskavica. Ovo je, mislim o... Ovo treće mu se više sviđa, pjeskavica. Ima i tamo ko priča, no, no. Ne, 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 ovo mi liči no. Na neku kjera, brate, sa nekom krunom, a? Liči na Baneta. Za basketbal neki. Ti si te ovaj fazon da uradiš, de? Jesi ovaj fazon te da radiš? Da, brate. A? Tako nešto. Možda ovo je bio... Vaški me istetovirao.
kad je došao iz Francuske, znam da radi, mašinicu ima sve. Stvarno donio mašinicu. Čim je došao, 800 evra su mu dali. Nije htio da, prođe mjesec dana, nekom umarne. Dali, jesi bio u Francusku? Ma stani, on je tetovirao, Vaškim. Da. Vidio ti njega kako mu je telo. Celo istetoviran je on, brate. A koga tetovirao? Sam sebe. Ogledalo. Sam sebe na ogledalo? Da, sam, viš kako znaš, gdje na ogledalo i ovdje u radiju, ne znam šta, ovdje, na sluda riješ i šaram. Vidio sam bi ja na radiju. E, ja sam, znam ovo, sam sebe u radiju, brate, ovdje sam. Sa igom kad sam imao 12 godina. A ovo sve je mašinica. Za ovo sam dao 4 telefona. Za ovo ime sam ovdje. A gledaj kako mi je u radiju. Kome si dao? Jednom dečku, kako se biše zvao, Emran. A koje telefone si dao? Nokia 36. Ma dao sam tako, ne, kad sam došao iz Njemačke, imao sam dobre telefone. Da, Nokia 36. Šta... Alka telefone, to je 50 i Motorola iz IDB. A reći mi ovaj, a šta piše tu? Gde? Suada. Ovde. Ne, tu ovamo, zašto si dao 4 telefona? Ovo, ime od moje žene. Ovo mi je ime od druge žene. A sad, ako Bog da, ako se ženim, još jedan od treće žene ovde će biti. Je bi smeo neko da skače s bungee jumpa? Ja dakle. Ja prvi skačem. Ja sam skakao. Stamo. Ne, brate, ja ne. Dva puta sam skakao. Ne znam bane da radi. Ja bih otišao sa tamo da im da me veže da skočim. A dak si skakao? Pa bungee jump. Kad? Samo ti si skakao. Pre dve godine. Prvi put sam se usro, kad me vezao pojasom, on se popio sa mnom. Vezao me pojasom skroz do. Kaže, si se usro baš u gaće ili? Ma nije nego, usro sam se od straha. Kaže slobodno i on bio sa mnom od ozgo, samo me gurno. Ja sam išao ovako glavački, dole op i samo mi izbacio. Koliko si platio skoka? Od 3200. Dobio sam majicu i CD. Znači imaš snimljeno kako si skakao? Da. A gde ti CD taj? Ne znam, moram da potražim, ne znam, počem. Imam i majicu. U Hacijendi? Da, ja mislim da je tamo. Da? Imam puno čega, moram da vidim. Baš piše, JKP Ado Bungee Jump skakao. On ima kamer. Ne bi smeo bez sime da skačeš? Ne. Ne, brat. Ona ko je skakao tu, ja ću da skočim sad. Hoćeš da skočim sad, da vidim. Ajde. To tamo imamo. Sa čime idemo? Biciklo? Pa možemo i biciklo. Pa ko prvo ono ti ne radi dve godine, brat? Radi. Vidiš da je spustio, bila je na sredinu. Vidiš da je spustio. Vidimo se. Ne, evo, neko hoće da skače, čini mi se. Jeste, skaču, majke, to skaču. Je to. Sad ćemo skaču. Da vidimo skok. Pa sad ću da viš ide ovako. Imaš pojas se ovo. Pojenta je da pipneš vodu. A da ideš govački dole. Vodu mi on će izbaciti. Pojenta je da pipneš vodu, onda dobiš neku nagradu. Čekaj, stani. Pojenta je da pipneš vodu kad je to izračunato matematički. Koliko kila imaš i koji kanap ide. Ovo ti je jedan kanap za sve, za 100 kg, za 200 kg, za 50 kg. To ti je kanap kao onaj elastični kafel, i on ti izbaci. Sad će više kanap. Normalno da elastični imaš. Stvarno će čovjek iskačiti. Ne, hoće se vratiti, isto se vratiti. Nema vraćati. Stani, 3200 dinara skok. Da. Bolje se gubila kilo predsjedinu. Hoćemo da skačemo? A, Mišo. Ne, Pirke sme, on je rekao da sme. Oni meni ga daju 2000. Da smeš? On je skakao prošlo vreme. Ja ne bih hoću. Hoću što je. Vesime, veruš da je skoko dva puta sa ove visine? Ne znam koja je ovo visina, ima 100 metara. Skroz do gore. Ne, 90. Pa evo, gledaj, ja sam mnogo puta vidio ljudi se penju do gore i ne smiju. Kaže, vrati mi, vrati se. Za džabe plaćaju. Evo, sad ću da vidiš. Ovo je skače, garantno. Pa imaš instruktora gore s tobom vidim. Ne ideš ti sam gore. Pa skočim lastu od ozgo skočim. Pa lastu da, da smo skočili. Gledaj da daš. I ono te... Stoji na glavi, uradim i bacim se po... Tako je. E nije strano. Gile, bi smeo da skačeš? Ja malo pre sam rekao, nikada. Varo si. Ja me daje 5000 evra. Ne, da daje 2000 evra. Ne, za 2000, nek mi da neko soma i odmah skačem. Za 1000 dinara. Som, ne, 1000 evra i gledaj. Dok se popnem gore, soma dinara, tebi ne skoču. Do kraja gore, skoro. Do kraja gore. Ja ne bih skoču. Tu stane, tu će da stane. Evo tu stane, evo tu stane. Do ovo belo. Šta misliće, da bude sad skok, šta misli? Oće, oće. A ja mislim da se ustroje čovjek nema šanse. Ne, oće. Pa ima da skoči. Svako besim, brate. Skače s ove strane. To što kažeš. S ove strane skače. Da gurneš ga od ozva. S ove strane. Patio si, ja te bilo. Da bude neki doktor, rekao. Evo, sveće se. Gledaj.
Rekao si Gile da ne zna da vozi bajs. Čekaj. Ko to? Pa nije trebao da me uopšte. Ne treba da menja da ide. Nego šta je trebao da radi? To je baš dobro napisano. Sam otišao. Jednostavno bajs. A? Bajs nije za moju kilažu. Mogu da ga I nije za... Nemo, samo Emina. Emine, pokažemo se. Mislim, pa nije u tepa. Sve se strašno. Emine, ti je jedno... kilo kao uđa. Jo. Ne, te vidi. Kad mislim, vrati da baji se, vreme ide. Ile, idi ga, vrati. Ne možeš da ga digneš, a? Ovo je kura, težak. Ja imam baji sa 3 kilograma, gajbi, stoji mi već 10 godina. Ovo je aluminijum. Lagano. I ne možeš da digneš ujedno. Ajmo, ajmo. Ovo je obično. Idi, vrati. Idi da osupčeš stomak kimke. Uko! Da ti u nižoj brzini. Pa si menjao? Da, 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 dobro. Što radio? I šta je problem? Nikada ne nema. 100 dinara neće ti vrati, zato nisi... Opet praviš još jedan krug. Ko bre? Pa sad si rekao, ako je vratiš ranije, treba ti vratiti pare. Ne, nisam rekao sve. Gospod je rekao, ej, sve u redu. Imaš pola sata, Tamo da voziš bajs i da zekneš jedno pivo, a? Da, taman, taman da bude tamo. Tamo imaš još 20 minuta. Pa ni, tamo bre! Ovdje gde je belo. Nema ni 5 minuta da budem tamo. A ideš tamo ili tamo, da ideš? Tamo, tamo. Mora ovako, vidi ovaj kao policajac. Ja. Naučiš. Sad je ručja voda. Ajde tamo, ajde. Baš je topla voda, je. Ajde mine ja, ajde ja malo dalje. Nemoj ne ume da piva. Ume, nego neće. Znam malo. Neće da piva. Bolje ja plivam, majke. Ko, od koga? E, ne kriviš šuplje, ruke mora se ti prave. Nemoj da piješ vodu, vodu izguvavaj. Nikad je popio danas po ništa. Pa, zato... Ama, dobra voda ova, ama. Od sad ga vodim stalno ovde. Ja pijem vodu. Više sam pustio. Zato je pustio prvi u vodu. Vreme, ja. Alo! Vidimo se prsko. To, lutko, hoće se biješ, ja? Mogu pobaći. Aj ko više roni? Ajde. Ne, stoj na rukama. Pa, znaš, tri? U banju minut kad sam. Možemo ajti. Ne tako je, bo. E, Pirke, gotov si. Gotov si. I ga ovaj miriti. Pobeda! Više od njega. Kino je mokre pantalone. Uka. I okat gore. Ali... Ne, vas ne. Ne, vas. Ja sam sklonio mu. Dok ne traši pomoć. Neće valjda da izađe opet u mokre. Šta čekaš? Aha, oni čekaju. Samo zbog toga ti vraćam. Samo zbog toga. Ja, Emine. Ja, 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 Emine. Ja, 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 ja
Kako si znao da sam ja? Pa nema ko drugi. To normalno ne bi uradio Vuki. Tako Vuka. Ja sam ću njega. Vuka, šta bi uradio? Morao bi da obučeš moku. Nije, ne žurimo nigde. Jel bi morao da obučeš opet moku? Pa nemoj da lažem. Vi zašto tako gol? Ti si budala? Ja sam očekio da će da vidi go. Mi goviš, treba sam nož da stačka da stavi i mokro i su. Pa dok u naš i oba da otmem, vidim kako bi onda izašao. Bogu zašao, bolu mu kura. Pa nego, ja sam nego sam, pred nego sam, ljudi. Pa dobro i ja sam. Ništa, krećemo polako kući, evo ga, Miša pije kafu. Biće kiša. Prvi put pije kafu. Nije, ne sam zbog pritiska, ali pre sam po tri dnevno dva deci. Hoću kažem da smo se lepo proveli. Mislim da je ladnija voda, iskreno. I patke, eto, videli smo, stimili smo. Ekstra, ne da je super, ne gledam. Ipak je Srbija voda, sve. Znači, patron nismo više na patronu, sad možete na zalet, zalet produkcije, tako da to. A to za 20 dana je kad budu videli. Tu se prihvatite i... pa nema više patrona. Šta ti kažeš, Vuka, Jeli? Kako se čini, Jeli? Lepo mi je bio, brate, super. I lego mi i kafa, hvala Pirke. Kuri mi kafa, baš lepo mi lego. Lepo, ja bi se do 12 noću. Pa ko će se stani, brate? Znači ja po tebe te pokupim. Dođe, brate, dobro. Imaš dva prevoza do kuće, tri. Nemoj sada se kvasiš. Pa noge da opere. Ide da pere noge, ama. Ama. Hoćemo da krećemo polako, a? Pa da, hoćemo. Polako da krenemo. Brate, bilo je lepo. Stvarno je bilo lepo, znači... Čista voda. Znači imaš, evo, 10 metara imaš. Plitko, plitko, do 1,60-70 metara. Dalje je dubljen, normalno, ako ne znaš da plimeš, ne ide. Somog je od 56 kila. I ovdje ima som od 56 kila. I jagulje od 2,5 metara. I jagulje. Jagulje, jagulje. Šta gledaš? Babe, levo, desno, a? Da vidiš koja je bolja, a? Kako je babe? Evo ga Filip. To je Pink televizije. Koji Filip? Ono što vodi Nemo. Filip da je onaj... Na pored ovakim. Nemojte on gledat jer ja tri. Da zahvalimo Bike Rent, dao free za Bike Rent. Danas prvi put vidim Miloš ti kafu. To je nevjerovatno. Biće sneg. Ne, to zabranje zbog pritiska, ali... Upoznali smo ljudi. Ali volim kafu. Da li smo imali dosta startovanja i ostalo? Kažu... Pa na tebe stavite onaj dekice malo pre. Vidi avion za tebe. A Miloša je ta batica. Posle sam lično za tebe da ideš malo u Dubaj, da mi se skloniš Soči. Eno ga, snimi, snimi avion, slobodno. Evo, taj sledeće sad, ideš ti za Dubaj, platio sam ti sve. Samo te ne slušam više. Sad će da sleti na Beogradski aerodrom. Hoćemo ovde da uradimo odjavu. Šta imaš da kažeš ti za kajeć? Da kažem, brat, da sam se danas proveo do jaja, znači ekstra, ekstra. Nije prljava voda. Nije prljava voda. Nije. Ekstra. Cirkan je bilo dobro. Ja biš želeo da poznam sve patrice, pre svega. Patrona nema, ljudi. Znači, zaleprodukcija.com. Tu imate naš link. Imate i majice našu, prodi, imate sve. Sve, onda im kažem. Gledajte istoru, budućnost, palte ne. Vidimo se u klipovima. Vidimo se u sledeći klipovima. Živi zdravi! Živi zdravi! Živi!